Jesi zadovoljan? Jesam. Pre svega. Jesam, pre svega sam zadovoljan prelaznim rokom, kritikovali smo Marotu, čak je u jednom trenutku zbog nekih njegovih odluka koje su stvarno bile u afektu, on je baratao sa onako u kako kažem, uslovima koje sportski direktori u Evropi ne mogu vjerojatno ni da zamisle, ali je došlo do te da se spekuliše o tome da je lokalni trener bez roaminga, odnosno direktor bez roaminga i da ne može da nađe igrača u inostranstvu, jer se Milan onako malo bolje pojačao za slične pare preko, a Inter počivao na tim nekim njegovim vezama u Italiji i ostalo. Mislim da je jedan prelazni rok koji je napravljen letos u Interu jedan od boljih koji ja znam uopšte u fudbalu, jer se ništa u smislu resursa kakve neki imaju neograničeni, mogu da biraju šta će da rade, čak i da znaju da ako prekrše finansijski fair play, da će njihovih 35 advokata da dobiju UEFA u Lozani. Inter je ponovo morao da proda i da onda to nešto uloži nazad u ekipu i mislim da, ne znam da li se slažete, ali da je za Andrea Onanu tih 56 do 60 miliona evra nije moglo da bude potrošeno bolje. Tu je Pavar koji je igrač koji u Interovom sistemu može da pokrije dve pozicije i najbolji je na tom desnom štoperu, gde se pokazuju među vremenu igraju desnog beka, ali desni štoper mu je stvarno vokacija, a tu je recimo prethodnu sezonu je krpio Darmija, zato što je Škrinjer otišao u nemilost zbog odlaska u Paris Saint-Germain. Onda imamo rastanak sa Lukakuom koji je jedna mačka u džaku i znate da je igrač na kog jednostavno može da ima i fenomenalnu sezonu, može da povuče sve druge dole i da je jedno veliko dete dan danas i ima taj sindrom Petra Pana, tako se i ponaša, da je doveden igrač koji Marcos Thuram bez obeštećenja kao slobodan igrač, ja mislim da to je najbolje pojačanje u Evropi u poslednjih 10 godina bez obeštećenja. I stvarno sam oduševljen onime što on pruža na terenu i malo ko se kreće kao on, sluša ga lopta i zbog građe fizičke i nekih navika su pričali za Lautara i Lukaku da su kao taj Lula tandem kao da su idealni, ali ovo je bolje, mnogo bolje. Pričamo pravim Lukaku, ne onom koji se mučio prošle godine, nego onom koji je otišao u Chelsea za 105 ili 115 miliona. Dalje, znao sam da zbog Interovih finansija i situacije sa Žangom, da će morati da ode jedan iz kruga Lautaro, Bastoni, Barella i Onana. I uveče pre spavanje sam se molio da to bude Onana, jer sam znao da će odlaskom bilo kod ove trojice biti polomljena kičma ekipi. I na kraju se desio da je otišao Onana i stvarno mislim da u Zomeru Inter nije dobio lošijeg golmana, možda malo u distribuciji lopte, ali da je to podnošljivo, pogotovo italijanskim uslovima, a da u smislu odbrane gola, pozicioniranja, refleksa, anticipacije situacije, da Inter ima isto golmana, ako ne i boljeg. I ako znaš da si za novac koji si prodao, za kog si prodao Nanu, ti zapravo ojačao ekipu, mogu da kažem da je ovo posle par godina jedan prelazni rok koji bi onako trebalo u nekim trenerskim ili UEFA kursevima da se uči. I to se vidi na terenu. Dobar prelazni rok digne svima moral. Uz ono finale Lige šampiona iz prošle sezone, mislim da su svi u Interu dobili onako kao jedan, kako kažem, obavezu, a i jedan energetski napitak da nastave dalje ove godine. I najveća razlika između Intera koji je prošle godine u seriji A zabeležio 11 ili 12 poraza, što nije imao ni Inter sa Ramirešom,
Ljajićem i ne znam ja, Deburom na klupi s Tramaćonijem, da Inter ove sezone kad odigra loše uspe da pobedi. Eto, to je bila najveća mana Inzagijevog rada u prve 2 godine, kada se igralo loše, gubilo se, a nekad se igralo dobro i bilo je nestabilno, nerešeno, jer je pozadi duvala promaja i tako dalje, i desilo se da mi koji pratimo Inter znamo da imamo najbolji tim 4 godine, imamo samo 1 Scudetto. I to je suština mog problema sa Inzagijem. Super je finale Lige šampiona, otvorio se žreb, Porto, Benfica, Milan, čak i da je došao Napoli u tom polufinalu, Inter je u tom delu žreba imao najbolju ekipu i poentirao na tome. Neki drugi ne bi poentirali, Inzagi je stvarno majstor kup zanata, ali u Ligi on ne ume da održi ekipu na nekom u tonusu duže od nedelju 2 dana, posle dobre igre ja već znam da već gubimo i to se promenilo ove sezone. Eto, nek bude late boomer, da mu je potrebno malo više vremena da promeni neke stvari, ali stvarno mislim da ova ekipa Intera i ona prethodna nije, sad se već dosta promenila, nema tu ni Hakimija, ni Eriksena, ni Lukakua, ni Brozovića, ni Onane, ali da Inter ima najbolji tim u Italiji u prethodne 4 godine i da osvoji 1 Scudetto, za mene kao navijača i na neki način nekog solidnog poznavaoca fudbala je to bilo neprihvatljivo, a sada ovo što vidim mi onako tera mi osmeh na lice, sviđa mi se. I odlično. Hoćeš da pričamo o Interu ili? Pa dobro, sve ovo Nixon što je rekao stoji, dodao bi samo da se u Interu zna da je ovo poslednja godina pod Zangom i da će se na kraju godine klub prodati i da je prosto prelazni rok morao da bude urađen perfektno, jer nije isto prodavati klub koji osvaja Scudetto i svoju 20. titulu i stavlja drugu zvezdicu, ili klub koji još 1 godinu završava na 3. mestu. Tako da se Inter je po meni onim potezom, to sam je rekao Nixonu, tim potezom, krađom Turama od Milana se bio obezbedio Scudetto. Jer da je Milan uzeo tog igrača bez obeštećenja, Milan bi imao apsolutno sve što mu je potrebno i Inter ne bi na tržištu našao, što je on znao da nema napadača, ne bi na tržištu našao napadača kao što je on, i prosto bi sada neki Arnautović verovatno igrao na njegovom mestu, nije da ja sad nešto uvređam čoveka, nego prosto nije to taj kvalitet i to bi se sigurno odrazilo na Interove rezultate. Sad što se tiče matičnog mi kluba,